I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft na Minepluxu. Danas u ovoj epizodi igrat ćemo malo mini igre na Minepluxu. Znači nećemo samo da igramo jednu mini igru, nego ćemo možda igrati malo Runner. Ovo odmah krenemo Runner, Truth Wars, Dragon Escape i Dragons. Nadam se da ćete da uživate. Evo imamo sve kitove, a ja ću da izaberem Jumper, pošto mi je to onako najbolji kit. Sada ćemo da postanemo, šta ćemo ljudi postanemo? Enderman. Daću vam moju lozinku od, kako se zove, premiuma, ima legend rank, samo za 500 dinara. Šalim se, redi. Ne bi ja ovo dao, ovo je hakovan premium. Što bi ja to hakovan premium sa legend rankom. Evo, malo radimo parkour. Tešak parkour. Da je probamo ovu u F5. Za malo. Kakvi smo mi projevi. Evo ga. Odlasimo. I ova mapa sad ima da koči. Izvinite ljudi ako vam zakoči malo. Ali ova mapa najviše koči. Pošto odjednom pada mnogo blokova. Pa kako? Nije da sam odmah pao na onaj blok ispod. Evo ovako poći. Dobro, nema veze, vidimo se. I posle sada ćemo igrati Truth Wars. Ne, nije Truth Wars, Dragon Escape. Izabrat ćemo Jumper kit. Ajde kupimo ovaj, vidite. Tako se kupili smo ga, ali nećemo taj Warfare, nego Jumper. Slika Balkanci. Slika Balkanci. Evo da vam pokažem jednu dobru foru. Evo. Da vam pokažem jednu mnogo dobru foru. Poslije ću vam pokažem. Evo samo se slikamo sa svojim drugarima. Za malo. Dobra mapa. GG za ono ko pobedi, to sigurno neće biti ja. Pošto ja nešto... Vidite. Evo vidimo se u sljedećoj. Ćao ljudi, evo nas. Pre pauze. Igrat ćemo novu mini igru. Evo, ovi su već počeli. Stavit ću pauzu pre nego što počne. Evo nas. Sad ću isprobamo drugi kit. Ne. U stvari neću, onda će me lako pronađu. Kako mu dobro skinu. Kako me? Mali se bre. Pozdrav za sve likove koji su Srbini. Odmah smo umrli, hajde sačekat ćemo da vidite. Kako da oni igraju. Vidite, upravo plavi gube. I crveni vode. Da. Kao što vidite, plavi će da izgube, a red će da pobedi.
Evo, krećemo. Bolje jumpet zato što kad padnete onda možda skočite. Ćao. Vidite, još nismo počeli. Za 5 sekundi će da počne. Evo, 5, 4, 3, 2, 1. Krenuli smo, ljudi. Što epizodi završavam. Ne, beži. Umro sam. Onda možda završimo epizodu. Ljudi, vidim se sljedeće. Ćao!